Reč ima podnosilac amandmana, narodni poslanik Srđan Nogo. Izvolite. Pa vidite, toliko pominjano poverenje. Vi treba da verujete vladajućoj većini. To smo čuli iz usta poslanika vladajuće većine, a očigledno iz predloga ovoga člana zakona da ovaj član će se primenjivati dok ne donesemo novi zakon. E pa vidite, to je upravo ono što uliva nepoverenje. Znate, primenjivaće se zakon dok se ne donese neki zakon koji ko zna kada će se doneti, jer nije još ni prošao vladu. I mi ne znamo sadržinu tog zakona, ali treba da verujemo, jel te, da će to biti dobar zakon. Zaista neverovatno. Kako mi možemo da imamo poverenje? Samo na osnovu tih znači, činjenica, odnosno na osnovu onog što ste vi govorili u Skupštini, apsolutno ne možemo da vas smatramo ozbiljnima, kamo li da imamo poverenje. Drugo, mi možemo da se držimo jedino onoga što ovde piše. A ovde ništa od toga što vi kažete ne piše. To ovde piše jednokratna isplata, na primer, jedina stvar. Ja moram da se držim onoga što je napisano u samome obrazloženju ovoga zakona. Ja bih voleo da imam nešto crno na belo na papiru, jer shvatite, pisana stvar, znači pisana stvar je ono što je relevantno. Ali vi još niste to usvojili ni na vladi, niti smo mi videli to kako izgleda negde u javnosti, niti je to ušlo u Skupštinu. I kako možemo da pričamo onda o zakonu? Vi da se pozivate, verujte Srpskoj naprednoj stranci. Kako da verujemo? Ja bih voleo. I ja ponavljam, ovo nadilazi i Dveri, i ovaj saziv parlamenta, i mene lično, i sve nas ovde lično, i samu ovu vladu. I to je iznad politike, iznad naših međusobnih sukobljavanja. Međutim, sve ono što vi radite je zabrinjavajuće. Znate, mere pomoći porodici, pa to je daleko i široko obuhvatno. Martinović prati naš sajt, on može o tome da priča. Evo imamo procenitelje nepokretnosti. Pa banke izbacuju ljude, porodice iz domova i mi donosimo zakon da olakša bankama. I tu je porodica i porodična politika. Shvatite, nemate predstavu šta znači porodica. Reč ima ministar.